Predrag i Lazar su u najmanju ruku skromni dečaci. Svakog jutra ustaju pre svitanja, spremaju se za školu i kroz teško prohodan planinski put uvek stižu na vreme. Za svaki naredni školski dan pripremaju se, kako kažu, u istoj sobi gde spavaju, ručavaju i borave sa majkom i sestrom. Otac je u Beogradu na sezonskom radu. Imaju malo, a žele još manje. Kad dođem kući, mislim da uradim domaći, onda sve ostao, da bi posle bio možda bolje. Posećanja, ne znam, onako, sećam se tužno što nemam bolje uslove. Šta je to što su loši uslovi ovde? Po zimi vrata nekad propuštaju vazduh, duva, to tako, bude hladno veoma. Šta ti pada na pamet sve pre spavanja? Pa sutrašnji dan, danas, kako sam se proveo i to da ću da budem sutra u školi ili ne. A šta zavisi, od čega zavisi da li ćeš biti u školi ili ne? Možda da ću da se razbolim ili tako to. Zbog uslova u kojima živiš? Možda, da. Pa dušek me žulja i plašim se da mi ne padne plafon na glavu dok spavam i beton, pošto je na pod, meni je hladno noću i tako to. Čula sam da ti nedostaje kompjuter puno, zbog čega? Pa zbog nekih informacija za školu i za igrice. Majka Natalija kaže da je ponosna na svoje sinove, ali da neizmerno brine svaki put kada odu u školu. Po povratku ih dočeka sveže ispečen hleb, ali i hladan beton i plafon koji samo što nije pao. Zbog plafona koji prokišnjava, bojler je isključen iz struje. Kako grejete vodu? Na šport. Lon, ima dva lonce veliki od 20 litara i grejemo vodu, pa jedan po jedan u kupatilo. Kažite mi, kad vam dođu sinovi škole, da li se žale, da li su nezadovoljni, da li im nešto treba, kakvi su kad dođu kući? Da vam kažem pravilno, ne žale se uopšte. Uopšte se ne žale za sad, niti imam probleme s njim, niti mi se žale, niti ništa. A naroče to vale se i se s nastavnici, i se s Nikolom, se na nastavnici, sve se vale se. U osnovnoj školi Karađorđe Petrović u Kruševici, gde ovi dečaci pohađaju sedmi, odnosno peti razred, nastavnici, pedagozi i direktori imaju samo reči hvale. Pored toga što sa njima rade tokom nastave, trude se i da ih obiđu u kući i koliko mogu da pomognu. Mi smo kao škola i kao rukovodstvo škole više navrata tražili pomoć od Centra za socijalni rad i od Crvenog krsta, i oni su dobijali jednokratne pomoći što se tiče tih ustanova. Mi kao škola pomažemo te učenike i pomagat ćemo, kao na primjer besplatne udžbenike dajemo besplatnu ishranu učenika, prevozimo učenike od škole do kuće i od kuće do škole. Razmišljali smo o tome, ako im ne sredimo tu kuću, da ih upišemo negde u neku srednju školu gde postoji dom učenika, gde će im biti obezbeđen smeštaj, gde će im biti obezbeđena hrana i osnovni uslovi za život. Kako se ponašaju sa decom na velikom odmoru, na primjer? Odlično, super su prihvaćeni od vršnjaka, druže se sa ostalima, ne postoje nikakvi problemi. Oni su odlični matematičari, kako da vam kažem, ne postoji problem koji oni ne mogu rešiti iz matematike. Kako su nadareni iz ostalih predmeta, tako i iz matematike. Izuzetnu inteligenciju pokazuju na pismenim zadacima, na kontrolnim zadacima. Iz škole poručuju da neće stati sa pružanjem pomoći braći Stojanović, ali pozivaju i sve ljude dobre volje koji na bilo koji način mogu da pomognu kako njima, tako i njihovoj porodici, da se jave upravi škole. Novčana pomoć može da se uplati kod OTP banke na broj računa 275-00211-744-91-266-25 sa napomenom štednja za Peđu Stojanovića.